Pa naravno, očekivanja za Crvenu zvezdu su uvek pobjeda, bez obzira na ime protivnika. Nakon relativno teške utakmice u Kruševcu, 8-3 boda, moramo da nastavimo taj niz pobjeda. Sigurno, nadam se da će to biti u Kragujevcu, sigurno sam da ćemo dati sve o sebe i preostane nam samo na terenu da pokažemo naše kvalitete i da uzmemo bodove. Da, imali su, da kažemo, poraz neki od Petnjana, ali dobro, to je, ekipa nije, ja znam nekoliko pojedinaca odande, imaju kvaliteta, znači ne, mora maksimalno kao i sa svakom ekipom da se uđe ozbiljno i angažovano. To je jedini recept za osvajanje bodova. Nama je i sad i nadalje do kraja sezone svaki bod bitan. Tako je uvek bilo i uvek će ostati u Crvenoj zvezdi.